Da li je promjena trenera bila delotvorna šok terapiji ili ne, ne znamo. Tek Radnički je protiv Loznice pružio jednu od najboljih partija u ovoj sezoni i zasluženo pobedio sa 2-1. Počelo je prilikom za štopera Ivanovića. Ružić brani njegov udarac. U 16. minutu akcije Radničkog iz udžbenika. Mančić je na krilu uposlio Apostolovića. On sjajno centrirao, a Kukulju nije bilo teško da postigne gol. Gosti su posle primljenog pogotka počeli da prete preko Stanojlovića. Najpre loše šutirao, a u 38. minutu posle centar šuta Belića pogodio prečku. Do kraja prvog poluvremena Radnički bolji tim, vredi izdvojiti i pokušaj Milenkovića. U 50. minutu Radnički je poveo sa 2-0, odličan kontranapad, asistencija Miloševića koju je u gol pretvorio Petrović. Posle nekoliko izmena na obe strane, gosti preuzimaju inicijativu. Na 2-1 su smanjili u 64. minutu preko Stanojlovića. Isti igrač nije bio precizan 2 minuta kasnije, posle centra šuta Janjuševića. U 69. minutu asistencija Komarčevića, Belić ne pogađa. U finiš utakmice još žešći pritisak Loznice, ali je golman Radničkog Dokić izrastao u junaka pobede. U 89. minutu prava bomba Belića sa ivice 16-terca, Dokić brani neverovatno jednom rukom. I onda u zaustavnom vremenu Stanojlović pokušava iz peterca, ali je Dokić sačuvao pobedu Radničkog. Stvarno velika utakmica za nas, dolazimo iz posle teškog poraza, stvarno teškog poraza od Zemuna, ali trudili smo se glave gore da dignemo, znali smo šta nas čeka, ušli smo u utakmicu, mogu da kažem, super, inicijativa je bila na našoj strani, dali smo taj gol, čuvali, imali stabilnost, damo i drugi gol, međutim, desila se malo greška, ušli smo u neizvesnu završnicu, ali mislim da je želja i volja ovih momaka i svih nas presudila da Radnički danas pobedi, uzme velika 3 boda. Ona jedna parada, odbrana jednom rukom Belićevog udarca, bilo je pravo malo čudo. Hvala. Težak ugao bio, nisam ni video loptu do posljednjeg trenutka, ali valjda Bog gleda i sve nagradio. Novi trener Radničkog Perišić tako je startovao pobedom. Evo kako oni i trener gostujućeg tima Mićić ocenjuju ovu utakmicu. Mislim, prvo ja ću čestim igračima. Sam i razumeo, trener bez igrača. Ja sam samo odradio neki deo posla što sam smatrao da njima treba se pomogne. Kao što sam juče rekao, emotivno, energetski i promenili smo neke stvari. Zašto su oni odradili ozbiljnu stvar? Ja znam da nije lako za jedan dan promeniti nešto što si radio mnogo dugačak period. Ali i juče sam im rekao da sve od njih zavisi. Ne samo danas, nego i uvek u sportu. Mi imamo obavezu da za ta 2 sata ispoštujemo naš dogovor iz slučionice, da imamo stav i da se borimo do kraja. Ovo je samo jedna utakmica. Mi možemo i mi ćemo se uvek truditi da damo maksimum. Sad rezultat, stvarno danas nam i golman izvukao 2 situacije i vratilo se možda nešto od ranije. Ja sam im rekao, ne smemo se krivimo sad samo iz rezultata, nego moramo da ispravimo te neke greške. Mogu da podelim utakmicu, to prvo poluvreme koje je loše i drugo koje je onako izgledalo dosta dobro. Još jednom sve čestitke Radničkom, zaslužena pobjeda. Mi se okrećemo sljedeće naredne utakmice gdje moramo ići na pobjedu da popravimo utisak. Jeli mislim da ovi igrači vrede i zaslužuju mnogo, mnogo više. U narednom kolu pirotski Radnički gostuju Lazarevcu ekipi Kolubare.